E pa dobar dan, moj ime je Aleksandar Ljubić, ja sam elektroinženjer i instruktor u školi informatike u Leskovcu. Sada ćemo kroz jednu kratku prezentaciju samo da predstavimo tehnički kako je moguće da se napravi dron u skreču za jako kratko vreme, u stvari postupak pravljenja drona koji je kontrolisan strelicama sa tastature u skreču. Pa idemo redom. Najpre napravimo foldere na desktopu koji će nam pomoći da se lako i brzo i efikasno organizujemo, što je najbitnije za svaki projekat i projektni zadatak. Zašto? Organizacija je pola posla. Znači, kad ste vi napravili, da kažem, folder u kojima ćete da smeštate fajlove, vi ćete mnogo brže da znate da posle baratate tim fajlom. Prelazimo na drugi deo. A drugi deo je da prosto odete, izađete na Google, otkucate dron i mi smo izabrali neku sliku koja je jako zgodna, a to je slika drona koji kome se vrte elise, znači koji je u pokretu, tako da možemo da stvorimo tu iluziju pokreta prilikom animacije. Tako da drugi korak je sa Google-a skinuti sliku drona, u nekim drugim, da kažem, animacijama su potrebne neke druge slike, i onda tako pripremljenu sliku otvaramo Scratch editor, bilo da ste instalirali Scratch program na svom kompjuteru ili online Scratch, tako da prvo što radimo je da se otarasimo one mace čuvene iz Scratcha, znači liferujemo macu i potrebno je da insertujemo, odnosno pozovemo sliku drona koju smo upravo skinuli u folderu. Zatim je potrebno da prilagodimo veličinu drona, znači do koje veličine treba da se vidi na ekranu i u toj fazi, kada je naštelovana veličina, mi krećemo da programiramo strelicu levo, strelicu desno, strelicu gore, strelicu dole sa tastature, tako što im dajemo određene blokove komandi i onda je naš dron spreman za let. Znači, ja ću vam sada u ovom kratkom videu koji sledi posle ovog videa praktično i demonstrirati kako smo mi sve to uradili, jer Scratch može da vam omogući još neke dodatne funkcije. Recimo, daću vam samo dve ideje. Vi možete posle dodati i zvuk drona, znači kad ide na levo se čuje na levom zvučniku, kad ide na desnom zvučniku. Ili možete da kad kliknete zastavicu u Scratchu, da se dron vrati u početni položaj. Nebitno. Uglavnom, za više informacija, znači sve detalje mi radimo na kursu i na Akademiji za obrazovanje informatiku u Leskovcu, tako da ako ima zainteresovanih, mogu da posle pogledanog ovog videa da se jave na naše brojeve telefona.